Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako slažemo funkcije i onda ćemo tražiti vrednost funkcije u datoj tački. Dakle, potrebno je nađemo f kružić g od 12. Pre nego što to uradimo, ajde da nađemo čemu je jednako f kružić g od x. To je po definiciji jednako f od g od x. To je sada dalje jednako f od koliko nam je g od x. G od x nam je po tekstu zadatka 3x minus 9. A to je dalje jednako, sada gledamo ovu vrednost funkcije f od x, dakle kad je bilo x ovde u argumentu, kao vrednost nam se javlja minus 6 puta taj argument i plus 3. A nama je ovde argument sad 3x minus 9, znači prepisujemo ovo minus 6 puta umesto x, znači nečega što je bilo ovde u zagradi kao argument, pisat ćemo ovo ovde što je nama sad u zagradi kao argument 3x minus 9, zatvorimo zagradu i plus 3. To je sada dalje jednako minus 6 puta 3x, to je minus 18x, minus 6 puta minus 9, to je plus 54 i plus 3. To je dalje jednako minus 18x, plus 54 plus 3, to je plus 57. Sada da nađemo čemu je jednako f kružić g od 12. To će dakle biti jednako, gledamo ovu vrednost ovde i umesto x-a pišemo 12. Znači to će biti jednako minus 18 puta 12 i plus 57. To je dalje jednako, pomnožimo negde sa strane 18 puta 12, 8 puta 2, 16, 6, pišemo 1, pamtimo, 8 puta 1, 8, 1, 9 i množimo sa jedinicom 12, to je 12, dakle bit će rezultat minus 216 plus 57, uzmemo i oduzmemo to, 16 minus 7, to je 9, ovde je sada 10 minus 5, 5, bit će minus 159. Sljedeći zadatak kaže f od x jednako kvadratnom korenu iz x plus 7, g od x jednako x na kvadrat, potrebno je da nađemo f kružić g od minus 3. Ajmo za početak da nađemo f kružić g od x, to je dalje jednako f od g od x, a to je jednako f od g od x je x na kvadrat, to je dalje jednako, dakle, ovde kad smo imali x, to je uslovljavalo da se ovde u korenu pojavi x. A sad kad imamo u zagradi x na kvadrat, to će uslovljavati da se tu u korenu pojavi x na kvadrat i plus 7. Dakle, imamo da je f kružić g od x jednako korenu iz x na kvadrat plus 7, a čemu će biti jednako f kružić g od minus 3? Pa imat ćemo situaciju da umesto ovog x-a ovde stavljamo minus 3, dakle to će biti koren iz minus 3 pa sve to na kvadrat i plus 7, to je dalje jednako koren iz minus 3 pa na kvadrat je 9 plus 7, to je dalje jednako koren iz 9 plus 7 je 16, a koren iz 16 je 4 i ovim smo rešili zadatak. To je to za sada, pozdrav!